Živimo u slozi, Bože pomozi, ja sam brate bio na svojoj nozi, ja živim u geto, ja živim ovde, a ovde je peto, a ovo je iluzija, siromaštvo, 2% povećanje za penzionere, oni će da budu srećni, a računi veliki, 20% povećanje, to je 20% grejanje poskupljuje. Ja živim ovde, a živim i sam. Živim ovde, a lep je ovaj dan. Ja neću da budem sunčan i dosadan. Ja šetam po Kalemegdan, gladan, jer sam duhovno jadan. Nemam para za pjeskavicu. Volim Milicu, volim i Natašu. A ne znam više koga volim, a duša me boli, a mene neko voli. Duša me boli, duša me boli. Duša me boli, duša me boli. Sve su ukinuli, sve što smo imali. Možda smo imali sve što nam treba. Možda smo imali i kilo leba. Možda smo imali i ratluka. A možda smo imali u glavi buka. Ali ovo je, brate, Božja ruka. Desna. Ali to je, brate, žena neka svesna. Ja sam žena fina. Iz limuzina. Ja nisam ovo telo. Ja nisam ovo materijalno sredstvo. Ja nisam Pakistan, ja imam svoj stan i svoj lični plan. Na muci se pozivaju junaci, a ja jedem, brate, bataci. Ti se smeješ meni, a ja sam ozbiljan. Možda sam, brate, mislim, korumpiran, ali sam u stvari sterilan. Ne mogu napravim dete, mogu napravim džedaja. Ja, brate, idem do kraja. Imperator je mnogo zao i sunce je krao i ništa nije dao. On je, brate, kosmičko đubre, a ja sam kosmički džedaj, drž ne daj. I đavolu se ne predaj. Ja nisam, brate, iz ovoga sveta, ja nisam, brate, tamo gde je pogrešna teta koja je, brate, bila zla. Ja je volim samo u pola dva. Flash Gordon je pobedio cara Minga, jer je on, car Ming, bio zao i teo je da se oženi sa onom lepom ženom, ali Flash Gordon ga je pobedio. Žao mi je za Bruce Lee-a što je izginuo, brate, i što ništa ostalo od njega. Ali bio je kreativan. A danas ko je kreativan, taj njega nema. Njega nema, njega nema. Možda će i doći moja žena da mi rodi dete ili da mi napravi pasulja. Pozdrav od gospodara vremena iz bloka 70. Ha ha!